Znaš šta je, jebem ga, ne znam šta ćemo s ovim momkicima iz Madrida, čovječe, i dok sam trenirao Real, tamo morao sam ih stalno držat na oku. Zajebani su oni. A šta si mislio za taktiku? Ma, ništa posebno, pazi. Konto sam igramo standardno ovo iz zadnjih par utakmica, formacija 10-0, trčimo iz kontre, pa ako što obodemo dobro jes, ako ne bude 0-0 pa na penale, pa proći ćemo valjda na penale. Ali ovi momci, ovi su zajebani, mogli bi nas zeznut nekom akcijom nešto, pa konto sam da se malo pojačamo, da nađemo nekog da nam zadnji red malo, znaš, pojača, da zagradimo gol. To je sad najvažnije, moramo da zagradimo gol. Evo ti, jel to reći da treba neki momak za gola? Evo mene, ja se javljam, igraću za tebe ako mi platiš pivu. A ko si ti uopšte? Ja sam Suljo, drago ti. Dobro, momče, osim što očito znaš piti, kako bi ti nama mogao pomoći da igramo bolje, jel ti znaš trčat kontre? Ne znam. Jel znaš dodavat? Ne znam. Jel znaš pravit akcije, šutati, znaš li šta bolan? Ma ne znam ti ja ništa od te bolan. Pa što ćeš mi bogati ti onda u ekipi? Pa vi igrate tako da zagradite gol, jel tako? Jeste pa. Pa ja sam ti u Njemačkoj bolan naučio voziti autobus. Tebi treba neko da ga parkira pred gol, kontaš me. Znači ja sam tvoj ček. Au, jevo te, upravo si. Znaš šta, primljen si. Alo, Abrame, slušaj, našao sam ovog jednog momka, ubio se za odbrane. Zna voziti autobusa, nećete ni skupo koštat, samo par piva mu damo i to je to. Samo pripremi ugovor, eto nas. Ja. Ajmo ljudi, sveže banane, slatke kokolačići od nane. Dani rođače, samo da ti kažem, hvala brate za onu reklamu, koliko sam prodao banana do sad, imamo love da snimam novu pesmu, Aj brate, vidimo se. Ajmo devojke, ajmo žene, najveće su banane kod mene.